Prelazimo na ostale teme. Ko će štititi prava građana u narednom periodu? Saznaćemo već sutra, kada će o kandidatu za zaštitnika građana glasati Skupštinski odbor za ustavna pitanja. Zašto je važna jaka i nezavisna institucija ombudsmana? Kako je taj posao u proteklih 5 godina obavljao Zoran Pašalić, koji je i jedan od kandidata, i kakav nam je zaštitnik građana potreban? O tome u danu uživo razgovaram sa Pavlom Grbovićem, zamenikom predsednika Odbora za ustavna pitanja, narodnim poslanikom pokreta Slobodnih građana. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Odmah na početku objašnjenje, možda će neko misliti da je suvišno, ali ja mislim da nije. Zašto je važna funkcija zaštitnika građana? Ta institucija koja na kraju oličava lice koje će se nalaziti na njenom čelu, koje će na toj poziciji provesti narednih 8 godina, predstavlja institucionalnu savest ovog društva. Dakle, taj čovek ili ta žena, kogo od sutra bude bio, on ne može da presuđuje, on ne može nekome da nešto naredi, on nema tu vrstu ovlašćenja, ali on svakako jeste osoba koja može da koristi svoje javno istupanje, koja može da koristi autoritet svoje funkcije, da javnosti ukazuje na to da se dešavaju neke sistemske devijacije u našem društvu. Evo da to konkretizujemo veoma, veoma jednostavno i doporedimo sa tim šta je izostalo u prethodnom periodu kada je gospodin Pašalić, koji je inače kandidat, takođe kada je on oponašao tu funkciju zaštitnika građana. Dakle, kada građani izađu u Šapcu da se bore za čist vazduh i onda ih napadne rulja naoružanih ljudi i kada ih ti ljudi pretuku i kada ti ljudi dođu automobilima koji pripadaju opštinskoj upravi Šabac, a policija to stoji sa strane i gleda, i kada nijedna institucija u zemlji ne reaguje, onda je zaštitnik građana taj koji mora da izađe i da ukaže javnosti da se dešava nešto što predstavlja sistematsko kršenje prava građana, najosnovnijih prava građana. Štiti prava građana i kontrolori. Naravno. Zoran Pašalić je to prećutao. Zoran Pašalić je čovek koji je prećutao kada, recimo, neke od vaših kolega budu meta napada, budu meta jezivih pretnji, ili kada neki od njih čak moraju da budu, kako se to danas kaže, dislocirani zbog toga što im je život ugrožen. Kada predstavnik vlasti, konkretno gradonačelnik grada Beograda, kaže da će nekome da iščupa srce, pa zbog toga niko ne reaguje, a sud odbaci krivičnu prijavu. Ili, recimo, kada predsednik države zbog svog komfora ili zbog svog nekog stava odluči da neće moći svi građani u ovoj zemlji da budu jednaki i da oni građani koji pripadaju LGBT populaciji neće moći da sklapaju pravno valjana partnerstva i da se neće usvojiti zakon o istopolnim partnerstvima, zato što on misli da to tako ne treba da bude i zato što se to njemu tako ne sviđa. Dakle, to je bila uloga zaštitnika građana. Da bude najglasniji onda kada je građanima najteže. Da kada penzionere teraju kao vampire u 3 sata posle ponoći u prodavnicu za vreme korone, da tada reaguje. Da kada lekari koji protestuju u bolnici Lazar Lazarević, kada uđu u štrajk, da reaguje, da vide zbog čega se to tako dešava. Zoran Pašalić je sve to prećutao i on je bio najpodobniji zaštitnik građana u istoriji te institucije u bilo kojoj evropskoj zemlji. Da, mnogi su konstatovali da se prosto je njegovo oglašavanje izostalo ili je bilo zakasnilo u situacijama kada su bili uključeni važni politički akteri, a mi pamtimo i situaciju sa radnicima Linglonga. Apsolutno. Gde je posebna priča bila, gde se on oglasio prilično kasno. Ima zaista ogroman broj primere. Ja sada nisam želao da zamaram javnost. Da, ali što ne znači, da sutra gospodin Pašalić na tom javnom razgovoru sa kandidatima neće biti suočen ni sa ovim, ali i sa brojnim drugim pitanjima. Dakle, između ostalog je pitanje koliko je bilo slučajeva sudskog procesa zbog mobinga u okviru institucije zaštitnika građana. Dakle, da, mi smo se tom temom bavili, da. Biće zanimljivo. To sam htela da vas pitam. Evo, pričat ćemo i o tom razgovoru. Vi ste danas negde saopštili da je za 11:30 sutra, je li tako, zakazan? U 12 sati, je li tako, taj razgovor. I postavili ste pitanje na jednoj tribini da li su to znali svi kandidati, da je to na brzinu nešto zakazan taj razgovor, je to uobičajena procedura? Pa vidite, na prethodnoj sednici Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo, koja je bila pre nekoliko nedelja, je utvrđen spisak kandidata koji formalno ispunjavaju preduslove. I tada je najavljeno da će razgovor najverovatnije biti održan 13. aprila. Znači, znači, tako, dobro. Samo jedna stvar, ali nisu svi kandidati bili obavešteni da će biti održan 13. aprila. Poziv za sednicu smo dobili danas u 11:30, za sutra u 12. Dakle, mi nismo bili sigurni danas da će se to sutra održati. Ljudi koji sutra treba da dođu i da odgovaraju na pitanja, nisu svi znali da će sutra to biti održano.
Dakle, to je prosto jedna neverovatna konstelacija. Verovatno oni koji treba da znaju su na vreme bili upozoreni za kada treba da budu pripremljeni. I to samo pokazuje u kojoj meri vlada zainteresovanost, odnosno nezainteresovanost za ovo pitanje i u kojoj meri vlast pokušava ne samo temu zaštitnika građana, nego i temu istaknutih pravnika i brojnih direktora i svih postavljenja u državnoj revizorskoj instituciji i svim drugim institucijama koji su izuzetno važni za ovu zemlju, da neko skrajne u drugi plan i da pokušaju da to u nekoj tišini, nekom polumraku, da to završe, da na ta mesta postave svoje ljude i da narednih 8 godina na tom mestu imaju čoveka koji neće obavljati tu funkciju institucionalne savesti ovog društva, već nekoga ko će biti podoban. Vi ste nabrojali dosta nekih propusta u radu zaštitnika građana. Znamo da postoji neki sudski postupci protiv njega zbog mobinga. To nisu okončani ti sudski postupci, ali kažete, postoji verovatnoća da će on ponovo biti izabran na tu funkciju. I kažete, kako su rekli nevladine organizacije, institucija zaštitnika građana je u tom prethodnom periodu od 5 godina, koliko je Zoran Pašalić na čelu te institucije, postala nekako nevidljiva građanima. Apsolutno, apsolutno tačno. Samo ću vam reći još jednu stvar. Dakle, među vremenu je promenjen zakon o zaštitniku građana koji je krojen tako upravo da bi Zoran Pašalić mogao ponovo da bude na toj funkciji. Da, to sam htela, taj neobičan manevar sa zakonom, o čemu je reč. Prva stvar koja je promenjena po prethodnom zakonu, nastupanjem uslova za starosnu penziju prestaje mandat zaštitniku građana. Gospodin Pašalić će kroz nekoliko meseci ispuniti uslov za starosnu penziju, ali po novom zakonu će on moći narednih 8 godina da obavlja tu funkciju i takođe u prelaznim završnim odredbama je stavljeno da iako je on izabran po prethodnom zakonu, će moći opet da bude izabran i po ovom novom, što nijednom drugom kandidatu u budućnosti neće biti omogućeno. Dakle, pravljen je zakon, taj zakon bi komotno mogao da se zove zakon o Zoranu Pašaliću, a ne zakon o zaštitniku građana. Da, njemu je praktično mandat istekao tako u julu prošle godine. Njemu je mandat istekao da u julu prošle godine, a pre godinu i po dana je skupština, odnosno predsednik skupštine, bio u obavezi da pokrene postupak izbora novog zaštitnika građana. Zašto se čekali toliko dugo, ne znam. Ono što su takođe važne stvari jeste da sutra se organizuje javno slušanje, odnosno javni razgovori sa kandidatima. I ja ovom prilikom apelujem na predsednicu odbora i na skupštinske službe da na tom javnom razgovoru omogući prisustvo organizacija civilnog društva koji se bave pitanjem ljudskih prava u Srbiji, jer smatram da bi bilo izuzetno važno da i oni imaju šansu da razgovaraju sa kandidatima, da postave određene pitanja, da bi odbor kasnije zaista mogao da donese najbolju odluku i da predloži najbolje kandidata. Oni su tražili od skupštinskog odbora da im se omogući učešće. Vidjet ćemo kakav će biti odgovor. Nisam naročito optimista, ali ovim putem apelujem da se to sutra omogući. Dobro. Sutra, koliko vremena ima za postavljanje pitanja kandidatima? Kako to izgleda tako proceduralno? Prvi put se suočavamo sa tim u ovom mandatu. Dakle, svakom kandidatu možemo da postavljamo pitanje. Imaćemo najmanje po 10 minuta da svakog od njih suočimo sa određenim pitanjima. Vidimo šta su njihovi planovi, kako oni misle da podignu rejting i značaj i javnu vidljivost te institucije i kako da vrate poverenje te institucije, makar na onaj nivo kakav je postojao dok je recimo gospodin Saša Janković bio zaštitnik građana. Mi zaista smatramo da je ovo jako važno pitanje i smatramo da na čelu te institucije treba da bude osoba koja posjeduje i profesionalni integritet i stručnost i znanje i iskustvo i lični integritet kako bi tu funkciju zaista mogao da obavlja u skladu sa zakonom, ne u skladu sa voljom vlasti. Iz tog razloga mi smo iskoristili svoju zakonsku mogućnost kao poslaničku grupu Ujedinjeni koji pored Pokreta slobodnih građana čini Stranka slobode i pravde, Sindikati Sloga i Pokret za preokret, da predložimo jednog od kandidata sa te liste i mi smo predložili gospodina Miloša Jankovića, bivšeg zamenika zaštitnika građana koji na toj funkciji radio 10 godina kao nekoga za koga smatramo da je sasvim sigurno najbolji kandidat na toj listi i kao nekoga ko bi potpuno profesionalno i predano i savjesno obavljao tu funkciju narednih 8 godina. I šta očekujete? Evo, smete da prognozirate? Pa nisam naročito veliki optimista. Mi ćemo naravno sutra, što se kaže, utakmice se igra do kraja. Trudit ćemo se da ubedimo sve članove odbora da glasaju zaista za najbolje kandidata. Koga odbor sutra predloži, taj će biti zaštitnik građana. To je jasno, SNS ima većinu i u tom odboru, ima i na plenumu. Dakle, na kraju će od njihova glasa, nažalost, zavisiti ko će biti zaštitnik građana. Nadam se samo da nećemo doći do te najporaznije situacije da opet Zoran Pašalić bude taj kandidat
ukidati taj zaštitnik građana, jer bi to u potpunosti urušilo i poverenje građana u tu instituciju, a verujem da bi vremenom ljudi i zaboravili i oni koji su znali da ta institucija uopšte povezana. Da, kao što su rekle, nevladine organizacije postaje nevidljiva. A evo šta je rekao prvi ombudsman naš, je li tako, Saša Janković, kaže: gospodin Pašalić se nije oglašavao ili bar nedovoljno značajno u momentima koji su po prava građana za vreme njegovog mandata imali ogroman efekat. Ombudsman može da radi kao i treba da radi kao korektiv vlasti i da bude neka vrsta kontrolora, savesti sa strane, ali to je jedna tema, mi ćemo to pratiti sutra kako će se sve to završiti. Još nema redovnog zasedanja Skupštine i to je ujedinilo opoziciju u zahtevima da se prekine ta skupštinska tišina. 1. marta je trebalo da počne prolećno zasedanje. Navedeno je da je jedan od mogućih razloga da se izbegne razgovor o važnim temama poput Kosova. Šta očekujete u narednom periodu? Će li skoro biti to prolećno zasedanje? Biće sigurno. Dakle, prolećno zasedanje po sili zakona započeto, samo prva sednica prolećnog zasedanja još nije održana. Toga će sigurno biti. Sasvim sigurno da vlast beži od bilo kakve ozbiljne debate. Sasvim sigurno da Aleksandar Vučić nema nikakvo poverenje u svoje stranačke kolege, da će moći da se nose sa opozicijom i sa bilo kojom kritikom kada je reč o Kosovu, o evropskoj politici vlasti ili bilo šta drugo, da će on verovatno u jednom trenutku sam doći u Skupštinu pokušati da se obračuna i da napravi neku svoju vrstu scenariju, da je to razlog zašto se toliko odugovlači sa održavanjem sednica. To naravno ne znači da ćemo mi čekati da se ona održi bez da išta radimo. Dakle, mi imamo svoje stranačke aktivnosti kao i svi iz opozicije i intenzivirat ćemo ih u narednom periodu, a nadam se da ćemo imati prilike da u Skupštini razgovaramo o važnim temama. Očekujem da će do kraja aprila biti sednice da će se birati istaknuti pravnici i zaštitnik građana. Neki zakonski rokovi prosto moraju da se ispuštuju, jer bi makar trebali da se ispuštuju. Ne možemo nikada da budemo 100% sigurni. Kažete, vi nastavljate aktivnosti. Koje su aktivnosti trenutno koalicije u kojoj ste vi? Pa, naše aktivnosti se pre svega tiču pripreme za naredne lokalne izbore. To je ono što nam sasvim sigurno sleduje najkasnije sledeće godine. Da li će biti vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora, to ćemo videti, ali lokalni izbori su neminovni. Dakle, rad sa članstvom, rad na infrastrukturi, rad na kreiranju rešenja za tu lokalnu politiku, to je nešto što mi moramo svakodnevno time da se bavimo i bavimo se. Tako da nećemo biti dokoni. Dokle god oni beže od tih debata, mi ćemo imati šta da radimo. Ne moraju da se brinu. Kažete, lokalni izbori, ali se pominju, je li tako, i neki vanredni izbori parlamentarni, vanredni gradski izbori, postoje zahtev opozicije i evo najavljeno je moguće razmišljati se o nekom datumu, pa je jedan datum jesen, je li tako, novembar, ne znamo tačan datum, a drugi je proleće 2024. Kako se vama čini, šta... Pa to su kalkulacije, to su kalkulacije, mislim da ni građane to previše ne zanima. Druga stvar, mislim da je postalo potpuno bespredmetno da se mi danas bavimo kada će biti izbori. Ja mislim da to u ovom trenutku možda zna jedan čovek, a verovatno ne zna ni on. Meni deluje realnije da će biti na proleće, ali kada god da budu, mi na to moramo da budemo spremni. Dakle, nakon poslednje afere u Beogradu koja se desila gde... Samo jedna stvar, ne samo šef kabineta Aleksandar Šapić, već član predsjedništva Srpske napredne stranke. Taj čovjek je član predsjedništva Srpske napredne stranke. Nudi mito privatnoj kompaniji, pokušavajući da se s njom obračuna, što je verovatno nezapamćen pokušaj obračuna. Kaže, štiteći opšte interese, kako je rekao? To će se sigurno izučavati na nekim fakultetima, da je neko udario u osinje gnezdo i obračuna se sa koruptivnom firmom time što mu je nudio mito. To verovatno nikada u istoriji nije zabeleženo, ali dakle mi imamo slučaj da je član predsjedništva vladajuće stranke i šef kabineta zvani gradonačelnika Beograda nekome nudio mito. To u svakom sistemu mora da dovede do pada te vlasti. Pored svih ostalih razloga zbog čega grad Beograd realno danas ne funkcioniše kako treba i što su im sve uzde ispale iz ruku, to je ozbiljan razlog zašto moraju da se drže izbori u Beogradu. Pričat ćemo u ovoj emisiji još o tome, pošto završimo mi razgovor, imat ćemo baš detaljnu temu, upravo ono što se događa u gradu, ali moram da vas pitam, kažete, ne možemo da razmišljamo, mi sad niko ne zna da li to novembar ili proleće, ali razmišljate o tome koliko imate vremena da sprovedete kampanju koja će dati neke rezultate, je li tako? Naravno, dakle, mi ćemo u tu kampanju, to jest mi u toj kampanji moramo da budemo konstantno.
to je vlast je konstantno u kampanji. Vlast je konstantno u kampanji, vi tome morate da se prilagodite. Srbija se nalazi u izuzetno važnom trenutku. Dakle, taj trenutak podrazumeva da mi moramo da se opredelimo na kojoj strani istorije ćemo biti. I ja smatram da je Srbiji mesto na pravoj strani istorije u ovom trenutku, da Srbija mora da se usaglasi sa tim što je neka naša strateško opredeljenje, to je članstvo u Evropskoj uniji. To podrazumeva da morate donesete određene teške političke odluke. To podrazumeva da morate da usaglasite svoju spoljnu i bezbednosnu politiku. To znači da morate da prihvatite, bez obzira da li vam se sada dopada ili ne dopada, ali to je već gotova stvar i taj sporazum, francusko-nemački sporazum, i da radite na njegovu implementaciji, ali to podrazumava i ono što je za građane najvažnije, da na unutrašnjem planu radite na usaglašavanju Srbije sa evropskim standardima i sa evropskim kriterijima. Ja sam siguran da ova vlast, da Srpska napredna stranka nemaju ni političkog znanja, ni političke mudrosti, ni elementarne političke hrabrosti da takve odluke donesu i da takve procese sprovedu i da zaista učine to da Srbija postane jedno normalno društvo po evropskim standardima u kojoj građani Srbije žive kao i građani svih tih drugih zemalja. I zbog toga mislim da su nama uvek potrebni i vanredni parlamentarni izbori i mi ćemo se za njih spremati, biti spremni kad god da budu. Samo ne želim da gubimo previše vremena na to, da lupamo glavo da li će biti za 3, 6 ili 9 meseci. U nekom trenutku će ih biti što pre to bolje. A da li vam se čini da je vlast upravo na toj strani o kojoj vi pričate da se prihvati francusko-nemački plan? Ne. Meni se čini da i vlast u Beogradu i vlast u Prištini pokušavaju da na neki način zamažu oči svojim međunarodnim partnerima, da načelno nešto prihvate, ali da pokušaju da sve stvari zadrže kakvim oni danas jesu, da se apsolutno nigde ne odmakne sa tom implementacijom, da se pokuša neko odlaganje kroz različite političke krize, kroz neke izbore, čekajući izbore u Americi, u Evropskoj uniji i tako dalje. Dakle, samo da sve ostane onako kako jeste. Kurti da ne formira zajednicu srpskih opština, Vučić da ni na koji način ne transformiše srpsko društvo na unutrašnjem planu, već da oni ostanu gospodari sudbine svih ljudi i na Kosovo i u Srbiji i generalno na Zapadnom Balkanu i da tako mogu da vladaju narednih 10 godina. A da li vam se čini da je upravo ta politika odugovlačenja u skladu sa onim što, kakvo je raspoloženje građana? Kažu da vladajuća stranka vrlo dobro i pomno prati ta istraživanja o različitim pitanjima i sad kad se uzmu ta istraživanja Demosata, mislim, iz prošle godine, a već smo pričali o tome u ovom studiju, kakvo je raspoloženje građana prema Evropskoj uniji, većina građana nije za to da se mi odreknemo Kosova zarad članstva u Evropskoj uniji. Čak većina je i protiv članstva u Evropskoj uniji. To su istraživanje rađeno u junu 2020. Da li je upravo to odugovlačenje povlađuje, jel tako, takvom mišljenju i takvom stavu da bi se dobio što veći broj? Naravno, ali ništa tu nije čudno. Politički akteri kreiraju javne mnjenje. Kada imate 10 godina antizapadne kampanje u Srbiji, kada 10 godina Evropsku uniju tretirate samo kao potencijalni bankomat, dok je sa druge strane Evropska unija neko ko se budi i leže sa mišlju kako da uništi Srbiju, a ne da tretirate Evropsku uniju onako kako ona jeste, a to je na bazi vrednosti, na bazi standarda, na bazi onoga što građani žele. Dakle, ja sam siguran da građani na nivou svojih potreba žele Evropsku uniju, oni žele evropski standard, oni žele nivu ljudskih prava koji postoji u Evropsku uniju. Oni možda ne umeju to politički da artikulišu, da se to zove članstvom Evropsku uniju. Ali oni to žele. Ali 10 godina imate atmosferu koja je protiv Evropsku uniju. Ali vi insistirate sada na evropskoj agendi. Upravo to hoću da vam kažem. Da li je to, vi insistirate u vašem programu kao koalicija? Imamo onaj program, jel? I SSP ima program Evropa 2030. I vi ste to kao koalicija, pretpostavljam, prihvatate to. Koliko će to biti privlačno građanima? To hoću da vas pitam. Ukoliko imamo ovako... Ono što je naša ideja, dakle, opet vam kažem, da ono što građani prepoznaju kao svoje potrebe, povežemo sa tim, sa politikom, kako se te potrebe ispunjavaju kroz jedan realan pristup, jedan realan prikaz toga. Dakle, koji je put do ostvarenja ovih potreba? To je put članstva Srbije u Evropskoj uniji. Ja nikada neću pristati to da kao političar se vodim samo time šta kažu određene fokus grupe i da li se ljudima nešto sviđa ili ne, kada imate 10 godina zalivanja tog antievropskog narativa. I to je krivica svih proevropskih i građanskih stranaka u Srbiji poslednjih 10 godina, što smo se povodili za tim istraživanjem umjesto da smo se trudili da generišemo drugačiju atmosferu u ovom društvu. I mi imamo određene odgovornost za to. Znate, za proevropske opcije u Srbiji glasa oko 1 milion ljudi.
na mišljenje milion ljudi u Srbiji mi možemo da utičemo. Ako nemamo hrabrosti da se time bavimo, onda ne treba da se bavimo politikom. I ja nikada zbog 1 ili 2% koliko bih mogao da uberem nekim kalkulantstvom, ne bih želao da žrtvujem budućnost zemlju koju planiram da živim jedan duži niz godina. Ako ja vidim da će posledice neke odluke, konkretno odbacivanje ovog sporazuma, biti ozbiljne i drastične, da je neozbiljno govoriti da nam se apsolutno ništa neće desiti, jer u svojoj istoriji imamo primere kada nam se to dešavalo, onda je jedno neodgovorno politikanstvo da ja to prećutim, nadajući se da ću zbog toga dobiti 1 ili 2% glasova. Ja time prosto ne želim da se bavim. Ja zaista apelujem na sve proevropske snage u Srbiji da opravdaju taj epitet proevropski. Dakle, niste vi proevropski samo zato što želite tamo da odete, nego da biste bili proevropski, vi morate da uradite nešto da biste zemlju približili Evropskoj uniji. Samo kratko, na kraju jedno pitanje. Razgovara opozicija o zajedničkoj borbi da u parlamentu, da parlament postane odraz demokratije. Neophodna je saradnja opozicije po drugim pitanjima, ne samo u Skupštini, saradnja opozicije i ujedinjavanje, savezi. Vidite li tu neke mogućnosti evo sad u susretu ovim izborima koji će se definitivno uskoro održati? Mislim da je jednostavno, to jest postoje dva kriterijuma na osnovu kojih mi možemo da sarađujemo sa određenim strankama. Prvi jeste onaj osnovni eliminacioni koji predstavlja potreban ali ne i dovoljan uslov, to je da ta stranka neće sarađivati sa Srpskom naprednom strankom i sa ovom vlašću. Drugi uslov, koji je takođe jednako važan, tiče se toga gde u ovom trenutku vi vidite budućnost Srbije. Sa svim onim strankama koje dovede u pitanje evropski put Srbije, koje negiraju potrebu naših građana da se nađu u onom delu sveta i onom političkom okruženju u kom inače naše ljudi beže već poslednjih 10 ili 20 godina, sa svim onim ekstremno nacionalističkim ili klerikalnim organizacijama, mi nećemo sarađivati pre izbora sasvim sigurno, tako da postoji taj neki krug stranaka, među njima ćemo tražiti svoje partnere, pa ćemo videti na kraju kako će te liste izgledati. Ono što opet ću ponoviti, što sam rekao i prošli put na vašoj televiziji, pa je to izazvalo malo pažnje, dakle, ta tema ozbiljno opterećuje građane sa jedne strane, a sa druge strane dolazimo do paradoksa, do one političke opcije koji su najsličnije, se najteže dogovaraju. Ja želim svoje vreme i svoju energiju da uložim u to da mi koji smo najsličniji sednemo za isti sto i da pokušamo da sarađujemo, a ne da se dodvoravam nekim ljudima koji nikada za mene neće glasati i koji predstavljaju suštu suprotnost onoga zašto se Pokret slobodnih građana zalaže. Da, vidit ćemo kako će ići ti razgovori. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Čuli smo Pavla Grbovića, narodnog poslanika. Vi ostanite uz Dan uživo. Bačka Dimljana, Butkica 499.